Zašto je za našu emotivnu stabilnost važno primeniti postulat prihvati nekog kakav jeste ili produži dalje? Pa jednostavno, ja se vodim sve te neke stvari koje sam i rekao javno, ja se vodim nekim svojim stavovima koji su nastali ovako u razgovoru. Mi ne možemo da menjamo nikoga. To je jedna od najvećih zabluda koja se stvara u međuljudskim odnosima. Vi ne možete dete od 8 godina da promenite, a kamoli nekog punoletnog. I sad vi, ukoliko živite u nekoj težnji, ja znam dosta od mojih prijatelja, poznanika, su nekim vezama koje su okej. Ništa nisu dobre, nisu loše. Okej su. I jednostavno neko živi u nadi da će promeniti nekoga. I veruje se da će on da se promeni. Neće se promeniti. Ili da će se ona promeniti. Ne. To su formirani ljudi koji su takvi kakvi su. Ili ćemo moći da prihvatimo ono kako je stanje, smo zatekli i da živimo sa tim stvarima, da prihvatimo tu osobu ili nećemo. Primer, ukoliko vi slušate određenu muziku, ja slušam neku drugu i pozovete me da odemo na neki koncert. Ja mogu da kažem ne želim da slušam tu muziku, a opet mogu da prihvatim, ajmo da slušamo, da idemo na taj koncert, možda će nam biti zabavno. Iako ne slušam muziku, tu otvorit ću možda nam bude zabavno, možda bude... Nešto novo. Odemo tipa u grad, posle kako u Srbiji se ode u ono što radi do 24 časa, tipa burek ili pljeska. I to su neke stvari koje samo čovjek treba da sagleda ukoliko ima dovoljno širine. Da.